Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo, kao što vidite po naslovu videa, pričati o potrošenim proizvodima, odnosno pokazat ću vam šta smo mi to potrošili proteklog perioda. Dugo nisam snimala potrošene proizvode i nakupilo se dosta toga. Ja ću samo vam pokazati koja je to količina đubreta u pitanju. Ja sam to čuvala ovdje ispod stola i počelo je da ispade iz kese, tako da sam rešila da vam snimim ovaj video. Ovo je jedan od mojih omiljenih videa kada su tematski videi u pitanju, zato što svakom proizvodu mogu da vam kažem svoje utiske i da li vrede ili ne vrede, da li su radili posao ili nisu. Kada sam ja u pitanju, u mom slučaju, opet moram da se ogradim. To ne znači da vi morate da se složite sa mnom, u osnovom pisat ćete vaše mišljenje u komentarima. Da ne dužim sa uvodnim delom, ima toga mnogo kao što ste vidjeli, a ja volim malo detaljnije da kažem o svakom proizvodu po par reči. Pošto ovak ja sam mnogo šuška, ja ću proizvode da poređam ispred sebe na 100, pa se vidimo za sekund. Evo, ispraznila sam kesu, ispustit ću sad ovdje pored sebe, ja se izvinjavam, baš šuška. Nadam se da vam nije smetalo. Ređala sam proizvode ovdje ispred sebe na 100, pa ću vam redom pokazivati koji mi padne pod ruku. Prvi proizvod, odnosno potrošeni proizvod koji bih vam pokazala je ovo Denk Mitovo sredstvo za brisanje parketa. Litar je u pitanju, dugotrajna zaštita za sve vrste drvenih podova. Bila sam zadovoljna sa ovim sredstvom, možete da ga probate ukoliko niste, imate moju preporuku. Pristupačno je i zadovoljavajuće, u tom cenovnom rangu zadovoljavajuće za parket. Ja sam bila zadovoljna, kupit ću ga ponovo. To je to što se tiče Denk Mitovo sredstva za brisanje parketa. Sljedeći potrošeni proizvod je Somat gel koji sam ja koristila za sudomašinu. Odnosno, koristim ga unazad već godinama, sada sam prešla na Fairy kapsule za sudomašinu. Po vašoj preporuci sam ih kupila i prezadovoljna sam sa njima. Više o njima ste čuli u novitetima ukoliko ste pogledali, ukoliko niste pogledali taj moj video, pogledajte. Više sam pričala o Fairy kapsulama u tom videu. A što se tiče Somat gela, imate sve moje preporuke, ja sam ga koristila godinama i kad naletim na njega opet ću ga kupiti, naravno. Uglavnom ga kupujem u metrou. U metrou bude na akciji upakovano 2 puta po liter i bude malte ne duplo jeftinije nego kada ga kupujete ovako posebno. Sljedeći potrošeni proizvod koji bih vam pokazala je ovo mleko za telo sa zaštitnim faktorom 30 od Nivee. Ostalo ga je još malo, ali će ipak ići u đubre zato što piše na uputstvu da mu je rok trajanja 6 mjeseci nakon otvaranja. Tako da nećemo rizikovati i ne bih ga ja čuvala za sljedeću godinu, a ove godine neće više biti sunčanja, tako da ovo ide u đubre. Prezadovoljna sam bila sa ovim proizvodom. Sve moje preporuke imate. Ukoliko sačekat ćemo da hvala komšije. Sve moje preporuke imate kada je ovaj proizvod u pitanju. Probajte ukoliko niste probali. Ja sam dugo koristila šaljićeve meleme za sunčanje. Koristila sam čikovo, kikovo, kako god hoćete, također čikove preparate za zaštitu od sunca, pogotovo Ana kada mi je bila mala, a dugo nisam kupovala Niveo. I zaboravila sam negde koliko je dobra. Ja sam se oduševila sa ovim proizvodom, nijednom nisam letos izgorela, doduše nisam se nešto preterano ni sunčala. Svetao ten imam i vrlo lako izgorim ukoliko ne koristim neki dobar preparat za zaštitu od sunca. Tako da sve moje preporuke imate kada je Niveo u pitanju. 30 SPF mislim da je sasvim dovoljan. Ukoliko ne boravite na suncu između 11 i 4, ja se nikada ne sunčam u podne. Uglavnom gledam da to bude ili kasno popodne ili rano ujutru. Eventualno ako odem na more, onda sam pod suncobranom, nikad nisam na suncu u to doba dana. Mada i pod suncobranom treba koristiti zaštitu. Kažu da SPF treba koristiti i zimi, bez obzira da li ima sunce ili nema, da li je oblačno ili nije. Da li je to neka propaganda, šta je u pitanju, ne znam. Ranije nisu toliko pričali o tome. Sada baš dosta nas opominju da koristimo SPF, ali dobro. Nećemo ga koristiti zimi zato što nam je telo pokriveno. Ovo ne može da se maže na lice, tako da ide u đubre. Sljedeći potrošeni proizvod, ajde ovako da vam pokažem. Izvinjavam se, šuška. Glicerinski sapun, odnosno
sačuvala sam ovu foliju kako bih vam pokazala koji ja koristim. Često vam govorim kako samo koristim glicerinski sapun kada je umivanje lica u pitanju. Ne koristim umivalice za čišćenje lica, samo glicerinskim sapunom čistim lice. Naravno da koristim i tonike, to ću vam snimiti, planiram da vam snim jutarnju ili večernju rutinu, pa ću vam napomenuti još par proizvoda koje ja koristim. A kada je u pitanju redovno, odnosno svakodnevno čišćenje lica, umivanje lica, koristim samo glicerinski sapun i to koristim ovaj koji nabavljam gde stignem. Gde ga vidim, ja ga kupim. Uglavnom ga kupujem u DM-u, nekad zna da ne bude u DM-u. Uglavnom ga kupujem u DM-u, Maxi, u Metrou, u Liliju, u prodavnici, gde god naletim ja ga uzmem, tako da sve preporuke imate kada je ovaj sapun u pitanju. Svi znamo koliko je glicerin dobar i kako neguje našu kožu. Tako da probajte sapun ukoliko niste probali. Sa ovim sapunom bezbedno možete svakodnevno umivati lice, također koristiti za pranje ruku. Ja u kupatilu uvek imam ovaj sapun, ne koristim tečne sapune u kupatilu. Tečni sapun koristim samo dole u malom WC-u. Sljedeći potrošeni proizvod također sapun za ruke. Ovaj sam koristila dole u malom WC-u, pošto volim da imam tečni sapun za ruke dole u malom WC-u, jer stalno nešto petljam oko ene ili mnogo mi je lakše da mi tu bude tečni sapun. Pravo da vam kažem, ne volim da perem onu posudu za sapun. I onda olakšam sebi maksimalno. Ako moram gore, onda ne moram dole u WC-u. Dole za WC kupujem tečni sapun. Potrošila sam ovaj od Baleja, 500 ml je u pitanju. Baleja tečni sapun, đumbir i limun, prelepo miriše. Nije neka formula sapuna, da se ne lažemo, ali za te pare odličan je. Meni je bar bio odličan i miris mi se mnogo dopao. Tako da imate preporuku, ukoliko niste probali, probajte. Sljedeći potrošeni proizvod, Feri za ručno pranje sudova, odličan je. Da se ne ponavljam po stoti put, ali dobro, ukoliko me neko od vas gleda prvi put, moram da vam kažem da je ovo moj omiljeni deterđent za ručno pranje sudova. Nikako da odem do DM-a da kupim ono DM-ovo sredstvo, tamno plavo ste mi preporučili za ručno pranje sudova da probam. Probala sam par puta Mer i ne mogu da se setim koji sam još deterđent probala za ručno pranje sudova davno, ali sam se u svaku sredstvo razočarala i uvek sam se vraćala Feriju. Ovo je za mene nešto najbolje kada je ručno pranje sudova u pitanju. Probaću ono iz DM-a pa ću vam reći svoje utiske. Trebala bih ovih dana da odem, dosta toga mi fali u kući. Tako da imate sve moje preporuke kada je Feri u pitanju. Ja uvek kupim ovako manje pakovanje zato što mi je lakše da mi stoji na sudoperi. Baratam sa njim, ono veliko mi je mnogo teško i stalno mi ispada iz ruke. Tako da uvek kupim ovo manje. Imate sve preporuke za Feri. Još jedan Feri, ne mogu da verujem, nisam ga vidjela. Dobro, ovo je kamilica, balsam, da, ovo je od limuna. Pa da, šta da vam kažem. Menjam samo mirise, mani ne gledam koji dohvatim, eto, kada uđem, bitno mi je da je Feri. Nije me do sada nijedan razočarao. Bio je bukvalno ispred mene, nisam vidjela da ima dva komada. Dobro, sljedeći potrošeni proizvod koji bih vam pokazala je ujedno i moj favorit. Bit će i u godišnjim favoritima sigurno. Kuhinski sapun za ruke od Baleja sa mirisom limuna, koji neutrališe neprijatne mirise ruku, ujedno i neguje ruke. Sad, tokom korišćenja, sam više primetila da mi je negovao ruke nego neutralisao mirise. Neutrališe, naravno, mirise, ne u potpunosti ukoliko radite sa lukom, pogotovo belim lukom, ne može baš da neutrališe iz prvog puta sve te neprijatne mirise. Ali što se tiče nege ruku, posle svakog pranja sudova, ja volim da operem sa njim ruke, nisam imala potrebe da mažem kremu uopšte. I uopšte mi nije ispucala koža na rukama, ni jednom od kako sam počela da koristim ovaj sapun. Tako da, ako ni zbog čega, eto zbog toga, imate moje preporuke da ga probate, pa ukoliko vam se ne dopadne, ne morate više da ga kupujete, nije mnogo skup, tako da nećete se pokajati, svakako ćete da ga potrošite, lepo miriše, lepo peni i neguje ruke. Sve moje preporuke za kuhinski sapun od Baleja. Sljedeći potrošeni proizvod koji bih vam pokazala, stoji mi ovdje, morala sam njega. Htjela sam na kraju, ali ajde, nema veze. Enin šampon. Potrošila je ona gospođica šampon. Ne mogu da se setim gde sam kupila ovaj šampon. Evo, malo ću da vam ga približim kako bi ga bolje vidjeli. Ali nisam bila zadovoljna sa njim. Nije mi se dopao miris. Kada god sam je kupala,
Jedva sam čekala da izvetri taj šampun, da ne miriše više na njega. Grozan miris. I jedva sam čekala da ga potrošim, on je prijao njoj. Ma odvrtan miris, bar meni. Prijao joj je, nije joj izazivao iritaciju. Nisam htjela da ga sklanjam samo zato što se meni ne dopada miris. Ani se, na primjer, dopadao miris. Meni nije. Nisam htjela da ga sklanjam, htjela sam da ga potrošim. Kupila sam joj sad nov. Ukoliko naletite na ovaj šampon, obavezno ga pomirišite da vidite da li vam odgovara miris. Da ne budete kao ja. Ja sam ga kupila, svidjela mi se boja, tamo su mi ga preporučili, rekli kako je super. I tek sam posle otvorila kada sam došla kući da pomirišem kako miriše šampon. Tako da pomirišite pre nego što ga budete kupili, ukoliko rešite da ga kupite. Sljedeći potrošeni proizvod, ovo su moji omiljeni sunđeri za pranje sudova. I morala sam da sačuvam, i prošli put sam sačuvala ovu ambalažu da vam pokažem. Ukoliko niste probali sunđere, ove sunđere probajte obavezno, fantastični su. Meni su bar fantastični. Potrošila sam i ove, kao što vidite, ja često menjam sunđere i ne znam kako vi, ali ja najmanje jednom nedeljno menjam i Trulex, krpu i sunđer. Bez obzira što imam sudomašinu i retko kad se desi, ali uvek se desi u toku dana da bar jednom operem nešto na ruke. Zato što ja ne čuvam te sunđere, nego mi ostane uvek sunđer u sudoperi i kako šta prospemo, pogotovo kada ispiram šoljice od kafe, sunđer sve to upije, potamni, isprlja se i jednostavno izgleda onako prljavo i staro. Moram češće da ga menjam. Lenja sam da ga svaki put isperem, iscedim i sklonim negdje sa strane. Moram vidjeti da kupim neku korpicu, videla sam da imaju u plastici da se kupe one korpice koje zakačite za sudoperu i u njih možete da poređate žicu, sunđer, tečni deterđent za sudove. Ja ne volim da mi to stoji negdje pored sudopere. Izgleda mi neuredno i jednostavno ne volim da mi to stoji pored sudopere. Ja volim da mi to sve stoji da se ne vidi onako u sudoperi i morat ću da potražim tu korpicu da kupim. U par plastika sam ovdje kod nas gledala, nema to što bi meni odgovaralo za moju sudoperu. Probajte, ukoliko niste, fantastični su. Sad sam kupila neke druge. Kad sam bila u Liliju, naravno da ću da ih potrošim. Mislim, sunđer, ništa mu ne fali, ali ovo su mi omiljeni. Jedni od omiljenih. Sljedeće sredstvo koje sam potrošila, koje bih vam pokazala, je moje omiljeno sredstvo kada je skidanje masnoće u pitanju. Ovo je to čuveno sredstvo iz Lidla koje sam ja kupila u Lidlu pre par mjeseci, ali sam uporedo imala još neka sredstva pa ga nisam potrošila brzo. Dugo mi je trajalo, fantastično je. To je sredstvo koje sam vam par puta pominjala, mislim da ga više nema u prodaji, jer posljednjih par puta kada sam išla u Lidl nisam ga vidjela. Ovo je meni moja Sanja preporučila prošle godine. Rekla mi je da njena mama samo ovo koristi, da je prezadovoljna, ja sam kukala da mi treba neko dobro sredstvo za masnoću, u kuhinji pogotovo, i ona mi je preporučila, otišla sam kupila i nisam se pokajala. Ja mislim da ovo čak nije bilo ni 200 dinara. Za te pare, najbolje sredstvo koje postoji za skidanje masnoće. Ja bolje nisam probala. Ukoliko naletite na ovo sredstvo, molim vas, javite mi da odem da ga kupim i probajte ga ukoliko niste. Ukoliko jeste, znate o čemu pričam. Pišite mi baš u komentarima ukoliko ste ga probali, ako se ne slažete sa mnom. Ja mislim da će se svi složiti sa mnom ko je probao ovo sredstvo, da je jedno od najboljih kada je u pitanju skidanje masnoće. Tako da imate sve preporuke kada je to stresovo skidanje masnoće u pitanju. Sljedeći potrošeni proizvod je mlijeko za telo, kokos, vanila, makadamija. Sad ću vam pokazati, ja ne znam kako se čita ovaj brand, neću da ispadnem glupa, kao što sam par puta do sada ispala. Kada nešto hoću da vam pročitam, a ne znam kako se čita, samo ću vam ovako pokazati, približit ću ukoliko naletite. Ja mislim da sam ovo kupila u Liliju. Ukoliko naletite na ovo mlijeko, pogotovo sad kada nam ide zima, ljudi, morate da probate. Vi ovo morate da probate. Ovo je najljepši miris koji se najduže zadržava na koži kada ga namažete nakon tuširanja. Satima osjećate taj miris, isparava jednostavno iz vaše. Kako pomerite ruku, kako se vi pomerite, okrenete, preslačite, vi osjetite taj miris. Prejak je i pretežak za leto. Ali u toku zimskog perioda je fantastično mlijeko za telo. A pogotovo je zgodno da vam stoji u kupatilu jer ima ovu pumpicu i
izađete iz kadine, morate ono da otvarate, zatvarate, pazite da li će vam ispasti, stoji na svom mestu, namažete se, namackate se časkom i završena priča. I jedina zamerka, to moram da kažem, sad sam se setila, toliko je gusto da posljednja 2-3 puta kada sam se mazala, morala sam da odvrnem ovu pumpicu i bukvalno da ga ovako istresem u ruku da bi došla do tog proizvoda koji je ostao u bočici i iskoristila ga. To mu je jedina zamerka, ali toliko lepo miriši i tako lepo hidrira kožu da ćemo mu to oprostiti i nećemo mu uzeti za zlo. To je što se tiče tog mleka za telo. Sljedeći potrošeni proizvod, Parodontax. Hvala komšija. Sljedeći potrošeni proizvod, Parodontax pasta za zube. Uvijek bude u potrošenim proizvodima bar po jedna ova pasta i mi će ja koristim ovu pastu uvek. Ana voli da menja, ona svaki put kupi neku drugu. Treba će vam u početku malo vremena da se naviknete na ukus, ali kada se naviknete nećete moći da koristite ni jednu drugu. Sve moje preporuke kada je u pitanju pasta Parodontax za zube. Sljedeći potrošeni proizvod, također sunđeri, 2 komada za pranje sudova. Ove sam također potrošila, bila sam sa njima zadovoljna, ne kao sa onima iz DM-a koje sam vam malo čas pokazivala, ali sam bila zadovoljna i sačuvala sam ovu kesicu, tako da bili su mi ok. Sljedeći potrošeni proizvod je gel za tuširanje od Nivea. Ja uvek kupim ovako veliko pakovanje, ovo je 750 ml, jer svi volimo Niveu i uvek je imam u kupatilu, odnosno stoji nam u tuš kabini, mi će samo koristiti nju kada je tuširanje u pitanju, a ja volim s vremena na vreme također da se istuširam s ovim gelom za tuširanje. Ovo se ovdje desilo jer nam stoji u tuš kabini, kao što sam već rekla, na polici i stalno se kvasi. Uvek uzmem ovu klasičnu plavu i uvek uzmem najveće pakovanje na koje naleti. I sada je, imam, trenutno je koristimo, tako da imate sve preporuke kada je ovaj gel za tuširanje u pitanju. Nadam se da je dosta vas probalo u Niveu, također da delite mišljenje sa mnom. Ukoliko ne delite mišljenje sa mnom, pišite mi u komentarima. To je to što se tiče gela za tuširanje. Sljedeći potrošeni proizvod, odnosno proizvod kojem je istekao rok, je ovo mleko za telo Paco Rabanne, koje smo, ne mogu da se setim da li je Ana dobila na poklon ili sam ja dobila na poklon uz parfem. Ne mogu da se setim. Mislim da je prošlo sigurno 2 godine. To je stajalo, ja sam par puta koristila ovo mleko, uglavnom za ruke. Nisam pristalica da se sa ovim neguje koža tela. Može da se namažu ruke ili eventualno ramena leti kako bi, ili vrat ukoliko ne želite da koristite parfem toga dana, ali nisam pristalica da se neguje koža tela sa ovako jakim preparatima koji su puni parfema. Prelepo miriše mleko, prelepo. Ali jednostavno nismo ga koristile, istekao mu je rok. Meni je u početku bilo žao da ga koristim kao kremu za ruke i sada vidim da je to bila greška. Trebala sam da ga iskoristim bar na taj način, a ne sada da malte ne više od pola moram da bacim. Ali šta da se radi? Eto, ukoliko dobijete set kao što smo mi dobile ovako neko mlekce za telo uz parfem, gledajte da ga iskoristite, da vam ne stoji ovako i da morate poslije da ga bacite. Nemojte da vam bude žao da koristite ovakve stvari. Eto, meni je bilo žao i sada mi je duplo više žao što moram da ga bacim. Bolje da sam mazala ruke sa njim, bar bi mi ruke lepo mirisala ako ništa drugo. To je to što se tiče mleka, mora da ide u kantu zato što mu je istekao rok. Prelepo miriše, parfem također prelepo miriše, nije jedan od mojih omiljenih, uskoro vam snimam kolekciju parfema pa ću vam više pričati o parfemima. Nije jedan od mojih omiljenih, ali zaista prelepo miriše. Sljedeći potrošeni proizvod koji bih vam pokazala je ovaj lak za kosu od Balé, sa kojim ja i nisam bila nešto zadovoljna. Potrošila sam ga, ali nisam bila zadovoljna i vrlo brzo sam ga i potrošila, obzirom da meni lakovi za kosu traju baš dugo, jer ja to retko kad koristim, uglavnom samo za šiške i znam zašto sam ga najviše trošila. Da, imali smo svadbu i 2-3 rođendana, pa sam ja htjela neku frizuru, jeli, zato sam
i potrošila lak tako brzo, ali nisam bila zadovoljna. Jednostavno, da li je do moje kose, pretpostavljam da jeste, ili je do ovog proizvoda, ne znam, možda i do moje kose, imam svilenu dlaku neposlušnu koja upije svaki proizvod u roku od pola sata. Ovo je jačina 3. Piše za sve tipove kose, jačina učvršćivanja 3, dobro, efekat svilenkastog sjaja, fleksibilna čvrstina 48 časova, ma 48 minuta možda. Tako da, ukoliko ste ga probali, pišite mi u komentarima vaše utiske. Ukoliko niste, ako mene pitate za mišljenje, nemojte ni da ga kupujete. Bolje kupite neki na koji ste već navikli ili recimo kupite Intezu. Evo što se tiče Inteze, sve preporuke ja je trenutno koristim. Htjela sam da probam nešto drugo i nisam bila zadovoljna. Tako da to je to što se tiče laka za kosu. Sljedeći potrošeni proizvod je sanitol sredstvo za čišćenje, odnosno za dezinfekciju i čišćenje podova i svih perivih površina. Ja sam ga koristila uglavnom za pločice. Čuli ste više o ovom sredstvu u novitetima. Opet moram da vam kažem, ukoliko niste pogledali moj video, pogledajte video novitete. Pričala sam o njemu dosta u novitetima. Kupila sam novo, ponovila sam kupovinu, prezadovoljna sam s ovim sredstvom. Piše da ubija 99,9% bakterija, virusa i gljivica. Da vam ne čitam sada sve što piše na ovoj deklaraciji, uglavnom moj utisak. Ja sam ga koristila uglavnom za pločice, ne uglavnom nego samo na pločicama, tako da ne mogu da vam kažem za druge površine šta radi, kako čisti. Nisam ga koristila na parketu, nisam ga koristila u kuhinji. Koristila sam ga u stvari, da vas ne lažem, u kupatilu jednom ili dva puta. Da, oribala sam lavabo 2-3 puta sa njim, odnosno kada oribam tečnim elektronom lavabo, pošto mi je ostao ispod lavaboa, padne mi na pamet da bi mogla dodatno da ga dezinfikujem i sipam malo ovog sredstva na sunđer, pređem samo ponovo tu površinu koju sam oribala i ispere. Kakav je to miris? Ja vama ne mogu da opišem. To je toliko jak miris, kao da ste u apoteku ušli i to traje satima. Jedino što sam primetila, ena nam se razbolela. Odnosno, nije se ona razbolela, nego je počela da kašlje. U stvari kao da se guši, više gušenje nego kašljanje iz grla. Ne znam kako da vam objasnim, ni mi nismo mogli da objasnimo veterinaru, ja sam morala da uhvatim da je snimim u tom trenutku kada je ona kašljala, kad se gušila, da pokažem veterinaru kako to izgleda. I on je pregledao, naravno radio je sve analize koje su bile potrebne i došao je do zaključka zdrava je kuca, ništa je nije, hvala Bogu, ali ima alergiju na nešto. Ja sam onda počela da razmišljam šta sam to promenila i tek pre 2 sata kada sam otvorila lavabo i ja sam ugledala ovo sredstvo i čini mi se da je ono krivo za Eninu alergiju. Nisam 100% sigurna, od danas je petak kad ja vama snimam ovaj video, ja sam u ponedeljak posljednji put koristila ovo sredstvo i ona je tad najviše i kašljala, ponedeljak i utorak, mi smo u utorak već zvali veterinara, u sredu je bio da je pregleda, već juče, danas je nisam ni čula da se zakašljala, juče duplo manje je kašljala nego prethodnih dana. Ukoliko je on kriv za Enin kašalj i za ovu njenu alergijsku reakciju koju je imala proteklih dana, ja ću to vama naravno reći, nekoliko puta ću to napominjati, sačuvat ću ovaj proizvod da bude u antifavoriti. Bez obzira što on lepo čisti, što ima taj specifičan jak miris, ostavlja lep sjajan trag za sobom, lepo skuplja prašinu, definitivno će se naći u antifavoritima ukoliko on bude krivac za Eninu alergiju. To moram da vam kažem, bez obzira što sam ga hvalila u favoritima i sada ga hvalim što se tiče kvaliteta, ali ja ne mogu da vam opišem koliko je to jak miris. Evo i mene iritira sada da kašljem koliko mu je jak miris. Ja imam još pola boce, neću ga više koristiti u kući. Iskoristit ću ono polovinu boce koja mi je ostala da brišem terase i ispred kuće. U kući ga više neću koristiti, sigurno.
morat ću da izbacim sve te novine koje sam uvela u prethodnih mjesec, mjesec i po dana, baš da vidim da li joj to smeta. Tako da što se tiče preporuka za ovo sredstvo, imate sve moje preporuke, sem ukoliko ste osjetljivi na jake mirise i ukoliko imate kućne ljubimce, nemojte onda da ga kupujete. Ukoliko imate kućne ljubimce, zaobiđite ovo sredstvo, a ukoliko nemate kućne ljubimce i želite da vam kuća bude čista, da miriše kao u apoteci, slobodno kupite ovo sredstvo, nećete se pokajati. To je to što se tiče sanitola. Sljedeći potrošeni proizvod je ovaj fiziološki rastvor. Ostalo ga je još malo, ali mu je istekao rok pa ću da ga bacim. Kupila sam novi. Evo ga tu. Videli ste u holu. Također bacim uvek špric iglu. Špric iglu menjam više puta tokom korišćenja ovog fiziološkog rastvora. Ovo sve ide u đubre. Sljedeći potrošeni proizvod, odnosno dva, su ove maramice Denk mitove za održavanje higijene u domaćinstvu. Ove su konkretno za pločice, ima ih 15 komada. Sa njima sam prezadovoljna. Ovo su jedne od mojih omiljenih. Najviše volim one sa mirisom nara, ali nema ih uvek. Također su mi ove plave jedne od omiljenih i uvek ih vrlo rado kupim i opet ću ih kupiti, samo treba da dođem do DM-a, moram napraviti dobar spisak, svašta mi nešto fali. Dovoljno je velika maramica, ima ih 15 komada i dovoljno je velika za moje potrebe. Jedna maramica mi je sasvim dovoljna da obrišem pločice između dva čišćenja. Ne koristim ih svakodnevno, naravno, ali kao što sam rekla, između dva čišćenja, zato neko održavanje higijene. Dok ovih maramica ima 50 komada u pakovanju. Njih sam također koristila za pločice, ali su mi bile potrebne dve, tri. Ako stavim jednu pored druge, pa briska na njih i časkom pokupim sve to što želim da pokupim sa pločica. Također sam ih koristila par puta na stočiću, onom malom u dnevnoj sobi. Vi znate da ja imam one Tupperware krpe i stalno pričam o njima. Zaista ne koristim maramice za brisanje prašine, ali eto, par puta sam obrisala sto sa maramicom kada me mrzelo da odem da uzmem krpu i vidim da sam nešto slučajno prosula, kafu ili ako mi nešto ispadne pa se isleka stočić, ja odem po ovu jednu maramicu, mnogo lepo mirišu, mnogo lepo brišu, ne ostavljaju tragove za sobom, ja imam osjetljiv nameštaj i merodavna sam kada je priča o tako nekim stvarima u pitanju. Odlične su, koliko ih niste probali, probajte. Sve Denkmitove maramice za čišćenje su fantastične. Naravno, ne treba ih koristiti svakodnevno i ne treba da vam zamene krpu za prašinu ili sredstva neka za brisanje i čišćenje kupatila, kuhinje, ali od čišćenja do čišćenja mnogo znaju da pomognu, tako da uvek se nađu u mojoj korpi za kupovinu kada odem u DM. I potrošila sam ove jedne male antibakterijske maramice Fresh. Odlične su mi bile, nisam nosila u tašni. Mislim da ih ima 15, da, 15 komada ima. Maramica, lepo su mi čistile ruke. Meni je bitno da mi ne ostane ono lepljivo nakon korišćenja maramice. Ne volim, zato ne koristim one gelove za dezinfekciju. Ne volim onaj lepljivi moment na rukama. Zato i ne mažem često kremu jer smeta mi. Ja kad namažem kremu, jedva čekam da operem ruke. Zato je mažem maltene samo uveče pred spavanje. Sljedeći potrošeni proizvod je Denkmitovo sredstvo za ribanje WC šolje. Ovo je sa mirisom lavande, 750 ml je u pitanju. Šta mogu da vam kažem o ovom sredstvu? Pa nisam nešto preterano bila zadovoljna sa njim. Sem mirisa, ništa. Toliko je retko. Ako vam kažem da sam ga iz 3-4 puta potrošila, eto verujte mi, 750 ml, da, 750 ml, ja sam mislila da će baš dugo da mi traje. Mnogo je retko i ne oriba onako kao recimo Domestos ili Bref ili druga već sredstva koja postoje za ribanje WC šolje. Čak čini mi se da i tečni elektron bolje oriba od ovog sredstva. Tako da ne verujem da ću ponovo kupovati ovo kada je WC šolja u pitanju. Inače sam zadovoljna sa Denk Mitovim proizvodima, ali ovo me je malo razočaralo. Stvarno prelepo miriše, ali
ne ribamo WC šolju da bi lepo mirisala, nego da bi bila čista, a kasnije, naravno, tu su osveživači i oni sapunčići koje možemo da koristimo za dodatni miris. Tako da što se tiče ovog sredstva, ukoliko ste ga probali, a ne delite mišljenje sa mnom, pišite mi u komentarima, a ukoliko ga niste probali, što se tiče mene, možete da ga zaobiđete. Ja ne verujem da ću ga kupovati ponovo. Sljedeći potrošeni proizvod je Ariel, tečni Ariel za pranje veša. 4,55 litre, 4,5 litre. Ovo je Ariel za beli veš, da. Imam, dva sam kupila pre par meseci i zaista mi dugo traju. Ove sam prvo potrošila, ostalo mi je još dole u garaži, ja mislim, za neke 3-4 mašine onog za šaren veš. Što se tiče tečnog Ariela, uopšte što se tiče tih tečnih deterdženata, da li sam ja navikla na praškaste deterdžente ili su oni svi promenili formulu, ili stavim previše, ili stavim premalo, ili se meni čini da tu nešto ne valja. Ne sviđa mi se kako opere. Jedino što mi se dopada miris. Dugo sam mu davala šansu kada je beli veš u pitanju i prestala sam sa njim da perem beli veš pre sigurno mjesec dana. Ponovo sam kupila, odnosno imala sam Ariel, pa sam kupila Persil i njega sam već skoro potrošila. Kada je beli veš u pitanju, kada perem na 60 stepeni i otkuvavam, onda koristim praškasti deterđent kao i pre, kao što sam navikla. A kada sam prala šareni veš, koristila sam Ariel na izmenično kad sam koji dohvatila, bez obzira što piše da je ovaj za beli veš, ja sam ga koristila za šareni veš. Kada sam prala na 30 i na 40 stepeni. Imate sve moje preporuke. Ukoliko vam treba tečni deterđent, nađete ga na akciji. Svakako je bolji nego oni jeftiniji. To moram odmah da vam kažem. Nije da mi se nije dopao, ali nije mi se dopao kada je beli veš u pitanju. Prelepo miriše. Prelepo miriše. Fantastično miriše. Ja obožavam Ariel. Obožavam miris Ariela, pogotovo u kombinaciji sa plavim Lenorom. To je dobitna kombinacija. Ne znam da li ću ga kupiti ponovo. I ako ga budem kupovala ponovo, kupit ću samo onaj zašareni veš. Jer ne planiram više da dajem šansu tečnim deterđentima kada je beli veš u pitanju. Mada, imam preporuku, jedna od vas mi je preporučila, ne mogu da se setim ko mi je rekao da probam beli Pervol. Ne mogu da se setim, pišite u komentarima, neko mi je rekao da probam beli Pervol. Da probam beli Pervol, da čini čuda i na 60 stepeni. Tako da to mi je još ostalo da probam. Eto, dam belom Pervolu šansu, pa da definitivno prestanem da se družim sa tečnim deterđentima ako me i on izneveri. Sljedeći potrošeni proizvod. Sljedeći potrošeni proizvod je ova kremica Pantene. Odnosno Propanten, vi znate da se ja kunem u Pantenol i Neven kremu. Ovu sam kupila Top 10. Da li sam je kupila u Liliju? Ili gdje sam je kupila, ne mogu da se setim. Ali konkretno ova od Top 10-a nije bila zadovoljavajuća, kako bih vam rekla. Ja sam je iskoristila, naravno da sam je potrošila, nije mi smetala, nije mi izazivala iritacije. Koristila sam je i za lice i za ruke. U jednom periodu, ja mislim da je bio kraj avgusta, početak septembra, nestalo mi je kreme za lice, zamenila mi je kremu za lice i to sigurno dobre dve nedelje. Ništa ružno nemam ja o njoj da kažem, ali nije mi bila zadovoljavajuća, nije to ona Pantenol krema na koju sam ja navikla. Tako da ne verujem da ću je kupovati ponovo, a inače što se tiče Pantenola, znate da mi je to jedna od omiljenih kremica. Sljedeći potrošeni proizvod, ostalo nam je još nekoliko i završavamo, verovali ili ne. Sljedeći potrošeni proizvod koji bih vam pokazala je ovaj peeling za telo z jaja. Žaja ili kako je već zovu, ja zovem zjaja, čupaču. Šećerni piling za telo, mislim da ima 200 ml, samo sekund. Da, 200 ml je u pitanju. Sad ću im da može nešto da se pročita, pošto nam je stajala u tuš kabini, pa se izvisala su se slovo, mrljala su ove etikete. Šećerni piling za telo sa krupnim granulama za ruke, noge, čupaču, maslac, ši maslac, dobro. Uglavnom moj utisak, nije ni važno, pretpostavljam da
je većina vas probala ovaj peeling. Moj utisak na prvu, fenomenalan, odličan. Ne treba vam mleko za telo nakon korišćenja. Preporučila bih ga pre u zimskom periodu nego u letnjem, zato što ostavlja najmasni film na koži koji zna da smeta kada je mnogo toplo napolju. Ja sam nakon korišćenja njega morala da se kupam, odnosno da koristim neki gel za tuširanje kako bih oprala taj lepljivi masni sloj koji ostaje na koži od ovog ulja koji je u peelingu. Što se tiče mirisa, fantastičan miris. Vidite, potrošen je skroz. Što se tiče mirisa, kao što sam rekla, fantastičan miris. Nije za leto, to sam već ispričala iz kojih razloga nije za leto. Da ću ga kupiti ponovo možda, ali nije wow. Nije toliko dobar koliko ga hvale. Bar meni. Jednostavno nije. Tako da, pretpostavljam da ima dosta boljih za te pare da se nađe. Tako da nemate neku preporuku da morate da ga probate, probajte ga, fantastičan je, predivan je, prelep je. Sem mirisa i tog osjećaja na koži da vam ne treba dodatna nega kada se istuširate, nisam primetila ništa više. Nisam primetila da mi je dobro uradio peeling tela. Eto, a za to je namenjen. Tako da ne znam, nemate moju preporuku kada je ovaj preparat u pitanju. Baš mi pišite u komentarima da li se slažete sa mnom, voljela bih da čujem vaše mišljenje. To je to što se tiče zjajinog peelinga za telo. I ostalo mi je još par proizvoda. Ovo nisam imala do sada običaj da čuvam, ali mi je bilo interesantno, morala sam da vam pokažem, zato što su ovo neki proizvodi koje sam ja prvi put probala. Ukoliko ste gledali moje haul videe kada sam bila u Maxiju, kupila sam ove dve kafe da probam. Jacobs i Don kafu, ovu Uganda. Nisam htjela da kupim Grand kafu, znate kome prati da mi je Grand kafa omiljena, mada u posljednje vreme dosta volim i Sunga kafu iz Lidla i također sam prezadovoljna s tom kafom. Don kafu manje više, ali mi je ova bila interesantna da je probam i oduševila sam se. Tako da sam morala da sačuvam. Ukoliko niste probali, a volite kafu da pijete ovu domaću, probajte. Ukoliko ste probali, pišite mi u komentarima da li se vama dopada. Više mi se dopada Jacobs, ali je i ova fantastična. Bilo mi je interesantno to da vam sačuvam, da vam pokažem. Nisam htjela da kupim Grand, da, to vam nisam rekla, zato što je bila najskuplja u tom trenutku i ja sam se baš iznervirala. Ne znam kako vi reagujete na ove cene i kako je vaše mišljenje povodom toga, ali nisam htjela baš iz tog razloga da je kupim, jer koliko god da je volim, ne vredi te pare. Tako da sam kupila, ove dve su bile dosta povoljnije u tom trenutku kada sam kupovala kafu i oduševila sam se sa ukusom obe. Ja jedino pijem domaću kafu, tursku kafu, kako god hoćete da je nazovete. Ne volim ni kapućino, ne volim ni Nes, volim ponekad da popijem espresso, ali uglavnom pijem domaću kafu bez šećera, što jaču. Tako da, oduševljenje, pišite mi u komentarima ukoliko ste probali da li se slažete sa mnom ili vam se ne dopadaju kafice. I da, sačuvala sam ovaj kakao, organski sirovi kakao koji sam koristila u proteklom periodu. Evo, ovako ću vam približiti da vidite. Fantastičan je. Fantastičan je. I ovo sam s namerom ostavila da vam pokažem zato što je potrošen proizvod i da vam preporučim, pogotovo ukoliko volite da pijete puno kafe, kao što ja volim da pijem puno kafe. Ja sam smanjila na 3 kafe dnevno kada sam počela da kuvam ovaj kakao kao kafu. Popijem 2 kafe ujutru i jednu oko 6-7 kasno popodne. Između, ukoliko mi se pije kafa, skuvam kakao umjesto kafe, na isti način kao što kuvam kafu. Probajte, ukoliko niste, veoma je zdrav, pogotovo ovaj organski kakao. Jeste malo skuplji, ali dugo traje. Nećete ga koristiti za kolače. Za kolače ćete kupiti onaj običan kakao koji je dosta povoljniji. Kao napitak je odličan. Svojim nutritivnim svojstvima smatra se jednom od najhranjivijih namirnica na svijetu. Tako da uvedite ovo u neku svoju dnevnu rutinu.
barem jednom u toku dana umjesto domaće kafe skuvajte kakao. Ja ga pijem kao običnu domaću kafu, ne dodajem ni mlijeko, ni šećer. Inače ne sladim ništa od tih napitaka, ni limunadu, ni čaj. Ja to sve volim da bude gorko. I ne volim one voćne čajeve zato što su mi slatki sami po sebi i mirisni onako na slatko. Jednostavno nisam ljubitelj slatkih napitaka. Vi ukoliko jeste možete naravno da ga zasladite, možete da dodate mlijeko, probajte ukoliko niste. Sve moje preporuke, pogotovo zato što je zdrav. I to sam samo htjela da vam kažem što se tiče kakao. Da, ostalo mi je još nešto što sam htjela da vam pokažem. Ovo sam vam morala da sačuvam da vam pokažem. Ovo smo kupile u Lidlu. Ljudi, ako niste probali ovaj keksić, molim vas, kada budete sljedeći put išli u Lidl, kupite ga, probajte. Ja u životu lepši keksić nisam probala. Ili se bar ne sjećam da jesam. Naravno, tu je moja omiljena plazma, ona se ne računa kada je keks u pitanju, ali što se tiče ovakovih grickalica keksića uz kafu, uz čaj, odličan je. Toliko je lep da evo morala sam da sačuvam, rekla sam Ani nemoj slučajno si bacila tu kesicu, moram da pokažem ljudima kada budem snimala potrošene proizvode. Ako ste se dvoumili, niste znali kakav je, evo približit ću vam da ga pogledate. 250 grama ima u pakovanju, da. Prelep je. To je to što se tiče potrošenih proizvoda. Nadam se da vas nisam udavila. Malo je duže trajao video, ali imalo je dosta toga i morala sam da vam kažem o svakom proizvodu po reč. Čak i nisam koliko sam planirala pričala o svakom proizvodu. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Zapratite moj kanal ukoliko već niste, besplatno je. Lajkujte, pišite mi u komentarima šta bi voljeli da vam snimam. Ljubim vas i volim sve i vidimo se uskoro u nekom novom videu.